Veliki pozdrav, dragi zvezdaši. Novi snežni dan Crveno-beli Deda Mraz iskoristio kako bi obradovao mališane rođene 2022. godine širom Srbije. Hvala, Deda Mraz, i tebi srećno novo godinu. Gdje si, Mihajlo? Gdje si, Lutko? Na? Kako se smeska? Mi smo čuli da ste vi velika zvezdaška porodica, pa smo došli da vam uručimo jedan paketić iz Crvene zvezde. Hvala. A znamo i da je bio dobar dečak, pa je zaslužio taj paketić. Jeste, hvala. Ajde, evo, izvolite. Mislim da je ovo izvanredna akcija i želim vam da nastavite dalje. A da li možete da nam otkrijete kada je Mihajlo učlanjen u naš klub? Mihajlo je rođen 4. jula u 10 do 9, u 11 sati je već bio član kluba. Pa svi navijamo naravno svaku utakmicu, gledamo, i Luka je kao najmlađi član isto uključen, tako da... Srećna nova godina! Konstantine, pa gde si, Lutko moja? Mi smo došli kod vas i smo čuli da ste dobra dečica, pa smo došli da vam donesemo neke poklone. A znamo i da navijate za Zvezdu, pa ću to posebno da vas obradujem, tako? Vidimo, vidimo da ima lepo trenerku. Srećna nova godina! Ćao! Gde si, zvezdaš? Ćao, ćao! Ćao! Pa mi smo došli kod vas, čuli smo da ste vi veliki zvezdaš. I ti i tvoja seka Mila. Tatke! Ćao! A tvoja mama nam je rekla da ste bili dobri, pa smo osporenili paketiće. Hvala! Izvolite! Može, jedna sam. Sviđa mi se akcija jer lepo je da klub brine o svojim najmlađim članovima. A da li možete da nam otkrijete kada je Mila učlanjena u naš klub? Nekoliko dana od svog rođenja. Dobar dan, srećna nova godina. Gde si, Žarko? Ćao, ćao. Izvolite. Mi smo došli da vam uručimo neke poklone. Izvolite, hvala. Zato što smo čuli da ste velika zvezdaška porodica. Pa, ajde, Žarko bio dobar dečak pa je zaslužio. Ćao, ćao. A možemo svi, ja? Pa super akcija, baš divan gest, pogotovo što ste prevalili toliki put da dođete i da nas obradujete paketićem za malog Žarka. A kada je Žarko učlanjen u naš klub? Mesec dana nakon rođenja, znači sad ima nekih 3,5 meseca. Mesec dana nakon rođenja otvorio se klub ovde u našem mestu, Delija Resavica, i odmah smo učlanili svu trojicu sinova, a on je sad najmlađi član. Sretna nova godina. Mi smo došli da se družimo sa Vanjom. Da se provodili. Da, čuli smo da je veliki zvezdaš i da je bio dobar, pa je zaslužio paketić od na našeg kluba. Pa gde si, Marija? Ćao. Ti se razbudio te? Dobro, dobro, sad ćemo mi malo da te maltretiramo, ali će za 10 godina da ti bude super uspon. Da, realno. Znači puno, jako lepa pažnja i on je učlanjen prvog dana kad se rodio, mislim da čak i prvog sata. Tako da čim bude bio u stanju, idemo da gledamo neku utakmicu. Dobro veče. Dobro veče, dobrodošli. Sretna nova godina. Hvala takođe vama. Mi smo došli spod našeg drugara Despota. Čuli smo da je bio dobar dečak i da je veliki zvezdaš. Mnogo veliki zvezdaš. Pa onda je baš zaslužio ovaj paketić. Nadamo se da jeste. Iskreno, mnogo mi znači zbog sina, koji je jako mali, još uvek ne zna koliko to znači, ali ako znači stresimo se glas kao meni sad za par godina, onda će znati šta je u stvari sve to. Svaka čast prvo na akciji, nije samo Beograd, što je mnogo bitno, nego poštujete sve zvezdaše, sve navijače, svaka čast samo napred. A kada je Despot učlanjen u naš klub? Pa imao je mnogo, on je imao nekih možda 48 sati ili tako nešto, kad je postao jedan veliki zvezdaš i stigla mu je članska karta.
Da li je već bio na stadionu Rajko Mitić? Nije, mnogo je bio mali zbog buke, ali bit će jako brzo. Završen je 11. dan velikog zimskog zvezdinog karavana. U današnjem danu Crveno Beli Deda Mraz obradova je bebe rođene u Kruševcu, Ćupriji, Paraćinu, Resavici kao i Smederevskoj Palanci.